3 stvari važne za mene danas da naglasim. Prvo, potpisivanje sporazuma sa prekogranične saradnje sa Severnom Makedonijom. Još jednom ne mogu dovoljno da se zahvalim potpredsedniku vlade Severne Makedonije, gospodinu Maričiku, što je pored svih svojih obaveza samo je na kratko došao i odmah se vraća, prepoznao, a to me ne iznenađuje, značaj koji prekogranična saradnja ima za ljude koji žive s jedne i s druge strane naših granica i što je ovde danas zapravo sa nama podelio da je reč o zajedničkom interesu, a to je da građani osete proces. Da proces nije nešto što se dešava u Briselu, već se dešava u svakoj našoj lokalnoj samoupravi i vezano je duboko za nas svakoga pojedinca. Druga jako važna stvar, nastavit ćemo ovde danas da razgovaramo o tome, a šta su sve ostale mogućnosti procesa koji se odnosi na prekograničnu saradnju i transnacionalne programe. Predstavit ćemo sve pozive koji su u ovom momentu raspisani ili će do kraja godine biti raspisani u svim prekograničnim i transnacionalnim programima i to je dobra mogućnost za oni koji su došli, a vidim da je sala prilično puna, ali i oni koji nas online prate, saznaju koji su to osnovni principi svakog od poziva, kako bi se na najbolji mogući način pripremili, a mi kao ministarstvo, antene i lokalne samouprave smo spremni da u tome pomognemo. I treća stvar, značaj prekogranične saradnje. Kao što je rekao ambasador Žiofre, ovo je pomoć građanima, a ne pomoć državi. Ovo je partnerstvo između Evropske unije i države, zato što zajednički pomažemo na onim projektima koji donose korist velikom broju ljudi. Mi smo izračunali da od 2004. do 2020. godine negde oko 1600 projekata, 1000 organizacija, a organizacije koje su aplicirale su lokalne samouprave, nevladine organizacije, ali i škole i bolnice i vrtići, su bile finansirane iz 400 miliona evra i da je najdirektniju korist od ovih projekata su osetili preko 100.000 građana Srbije. Nastavit ćemo da uvećavamo broj onih koji mogu da koriste sredstva, da radimo zajedno sa susednim državama, da nastavimo dobru saradnju i u prekograničnim projektima, ali i dobru saradnju dve države. Pre samo par meseci gospodin Maričik i ja smo potpisali memorandum o saradnji u procesu evropskih integracija, jer je naš cilj da zajednički, efikasnije, bolje, usmerenije lobiramo Evropsku uniju i pokažemo značaj država Zapadnog Balkana u procesu integracije.